Hvala vam što gledate Glory Days. Ljudi, traje ova boleština i to, tako da na more se ne ide. Možete jasno što... Spremili smo se, tu su, ti si me obuk. Obukli smo se za more, spremni, znači Fiorentina. Forza Fiola, brate, tu je sve. Tu je sve i tu je 130 kila leda, ajde vidite ovo. Idemo, na naše more. Dođite na naše more. Mesto se zove Kupatilos. Kupatilos, da, evo pokažim. Evo imamo ovdje. Imamo ovdje malo leda, ima ovdje jedna isto. Imamo tu led. Ima tu leda. Ajde sad objasnimo tematikicu. Da, tematika će biti vrlo lagana. Znači, ljudi, mi se nalazimo u... Ovo ide na glavu. Ne. I dok ovo stoji, šalim se. Ovo je ovako. Pre tematike klipa, ljudi, subscribe-ujte se, znači na mnogo ako hoćete. Čućete u ovom klipu kada pesma naša nova izlazi. Eto, to je premijer ovdje. Ovako, znači mi smo u kada, hladna voda, nema veze, ležimo. Čale postavlja pitanja i kada ne odgovorimo tačno na pitanje, sipa se jedna kofa leda. Sipa se kofica leda. Odgovoriš na pitanje, opa, frmo. Ako odgovoriš, to je to. Tako. Sva pitanja su vezana za youtubere, poznate ličnosti i sve što mi apsolutno nemamo pojma. Tako da će vjerojatno sav led završiti na nama. Stvarno nemamo pojma. Što se mene tiče, možemo početi da punimo kadu i to. Što tiče, odmah da se ide. Boj, mači, trenire! Ajmo, udavamo da radimo. Više. Aj. Ovo smo nosili, ljudi. Neću vam kažem koliko. Voda kreće. Upali vrućemo makar da imam nešto. Mislim da nisam ovo. Ajde. Sad se pustimo vodicu. Sad ćemo da se napuniti i da počne. Brzo će to. Mači, naši smo se ovdje. Evo, ovdje smo u vodici. Ava, da li imamo paprika i makaze, ko će prvi? Ajde. Ček, ko pobedi, bira. Ko će? Ko pobedi, bira, ko će prvi? Ajde. Idemo kada. Ajde. Paprika i makaze. Dobro, biraš. Ja sam prvi. Normalno. Nema problema. Sad ću ovako da vam kažem. Ali peškirača neko. Videli ste, nijem peškirača nego ima ovdje jedan. Koristio ga puta Bugari. Videli ste da meni hladna voda nije problem. Tako da ovo sad ovdje što je hladna voda, to mi ništa nije problem. Ali, kada bude se dodao led, druga priča. Stani slobodno na stazu. To nam treba, idiot, stajem nogama prvo. Da, brajde, neće ti biti ništa, čisto mi noge. Ajde, ja ću plati. Ne snimi. Evo, moca uzima da sipa, malo je promlašio, sve živo. Ajde, moci. Ajde. Teško je ovo, bro. Ajde. Ovdje led. Kao na splavu. Dobro je. Evo ga. Vedi ga, bat. Ajde. Spušta se pa ne odmah. A čuti. Ajde. Pitaj, postavljaj. Ja sam ljudi uzao majicu, a imam i gačičak ispod za svrši. Gači imaš ispod? Sram te bilo, meni si neko bez gača. Svarno imaš gači. Majke moj. Namjerova sam kuhla doće. Kaka si mali smradić. Ljudi, Čali i ja smo krenuli na trening i odradili smo 5 treninga, MMA treninga, što je teško. Tako da, sada će nam prijati, to je Čali tu neće takmičiti, ali meni će prijati hladno. Što mi spremaš? Šta ko odgovori na sve? Gdje ćeš odgovoriti, svi nas odgovoriti. Ajde, zapreti Instagrame naše, čisto. Čisto da se zna. Evo i moj, da se pojavim u klipu. Loše. Ajmo. Daj glas. Evo ovako, prvo pitanje, kada je Džota počeo sa YouTube-om? Tačan datum. 17.2.2017. Ja mislim, moci kad... A gdje tačno, druže, bre, ne znam nijem kad je, ja nemam pojma kad je. Ono ovo svakako nije tačno. A ovdje ima dva kanala. Nije sigurno tačno. Zapravo onda 2013. Tačno bi kako ovo dobro. Možda 2013. Roke. Ajde, dosipaj. Ajde, ti mu čitaj drugo pitanje. To sad dosta meni sve. Ajde, sljedeći. Koliko nula ima pratilac na Instagramu? 88.500. Sad ću njemu. 88.500. Ja mislim da si pogrešio, ali nije. 88.3. Nije, sve ima 88.500. A brate, to je 200, brate. Ola, ne ovo. Što nisi rekao 3? Dođe do ovdje lepo i onda... Na genitali. A brate, ljudi, hladna je voda. I sad je još hladno. Nećeš ti meni ništa da uvijek, taš. Ajde da vidim.
Sljedeće pitanje. Ovo moraš da znaš. Ovo baš moraš da znaš. Kog datuma su izašle naše prve pesme? 7.11.2020. Tako je, emocija ništa od ovog sipanja. Ništa, to ću po sebi, jedem sam. Hajde, jedi, izvoli. Hoću sljedeće. Utoplio sam telom ovo već. Ajde, ajde onda. Idemo dalje. Kog datuma izlazi sljedeća naša pesma? Ljudi. Oficijalno, hoćemo da najavimo. Ajde da najavimo. Ajde. Oficijalno, izlazi pesma kad... ispada mi sve, bušno je nekde. Ajde. Ja kupio kipu za piće. Kada je opada su ovaj grume, mogla da sam. Ajde. Pesma oficijalno izlazi 5. juna 2021. godine. Znači, subota 5. jun. Vratno 2 ili 3. Znači, 5. jun 2021. godine. Naša nova pesma. Hoćemo reći ko je... Nećemo ništa više. Ne prati Instagram istoriju. Ajde, nećemo ništa. Brate! Pa zašto 5. izlazi pesma? Ajde, to što kažeš. No, da se proslavi. O, kako labo, brati. Sljedeće pitanje. Ko je bio 5. na Eurosongu? Nemam pojma. Moću sipaj, to je to. Stani, možda pogodim. Nije. Stani, ne. Slovenija. Moću sipaj. Koji je bilo? Ukrajina. Lajda. Evo, ja znam kako se ne sjeti Ukrajine, moća pušta po cijena. Gled to. Gde god da zavatiš, tu je lajda. Ne, znaš šta će sad biti? Sad očekujem komentari, fake je. Fake je. Šta je fake? Ajde, postavljaj. A ne znam ni ja šta je fake, ali je fake, verovatno. Fake led. Fake pitaj. Fake led. A umoči kameru da vidi vano. A ono vreo led. Pogledaj, ovo se već polako topi, moco, morat ćemo da podignemo. Ajde, brže. Ko ima više subscribera, Lea Stanković ili Ana? Ana. Stani, sedmi. Ana? Nemam pojma, Ana. Lupiću. Sorna to. Ima Lea Stanković. A šta ti znaš? Aj provjeri, bude li ti ležiš? Evo, sad ćemo. Ana ima 829.000. A koliko ima Lea? Ko je biš Lea Stanković? Ima više Ana, ja mislim. 759. Moće upravo. Nije sipa, ima da legneš ovdje da te postavim. A sljedeće pitanje, imamo to je bonus pitanje. Joker, a? Ako pogrešiš... Ne moram ništa. Cijela ide. Cijela kesa, ne kiblica ovdje. To je Joker za vas, ne za mene. Ajde, može. Čekaj da izaberem koje... Ovo je, evo ga, pitanje za cijelu kesu. Cekaj, pogledajte ovo, ljudi. Ajde, cepke, moći. Ajde. Inače, ovo je 10 kila leda, imao 13 takvih. Evo ovako, ajde. Pitanje za tebe je, koliko kila ima Delić? Moći je drago. Pozdravljam brata Delića i znam da se u klipu gojio 5.5 kila. Ali nisam gledao te klipu, da... Znaš da ne mogu prepostaviti. Moco. Nijem pojma. Sipaj, zato! On je ledeno izgleda i užasno. Bilo! Imaš grumeču. Pa sipaj sad sve, sad više nije... Sljedeće pitanje za tebe je, zašto Nole nije u ovom klipu? Radi čovjek, ima posla ljudi, ne subscribe-ujte mu se. Ne, to je tačno. Nije tačno, ne radi. A radi? On je radio, sad ne mogu na što radi. Dobro, stvarno, radio je danas, ne radi sad, ne znam zašto nije. Tačno, ne znaš ima i za klipu. Opet ide, yes! Želako, pomažem! Sljedeće pitanje je, ko je pobjedio u prvim žmurkama u hotelu? Moc! On baš nije. Mislim da je to. Ajde, izlazi ti. Aj, ne moš više, a? Što, znači? Lepo, brate! Ti noge crvene. Izašao si 15 minuta, brate. Moco,
Moco, ne prazimo tu kadu, ti ulećeš u nju. Ne može ovako, neću odlazimo ovo. Počinješ odavde. To je ono što sam malo pre rekao. Neću, počnemo odavde. Čarimo se ljudi, prazimo, sad cipamo vrelu vodu preko toga. Znači, nestaje led i ponovno punimo kadu za Mocu. Može, to je pošteno. Ajde. Hoćete vidjeti kako skačem? Sjećate onog videa kad smo bili mali? Skačem na glavu kadu. Gdje si ikon? Nema više. Nemoj, otvorit ćeš se. Što je video, skačem. Otvorit ćeš se za džabe. Evo, Moca se sprema psihički. Stao i ja, brate. Stade. Nisam verovalo da ću stanem, sigurno. Krenut ćemo polako. Moco, ne skači. Plači. Ti drži ovo, dok ja sipam. Drži tamo na dojim, da sada ne prospem. Dosta seljačino jedna, pa sve mi uđe, pa nismo ni htjeli... Nije, to je vrlo. Sve u kopu. Ajmo ovako. Ovako, prvo pitanje za Mociku. Koliko Dex Rock ima godina? Znaš, ajmo. Stani, pa brate, kako da si znao, kako si mogo to da mi uredi? Koliko ima? 24. Ne. A vratno ne, ali da si znao... Šta vjerovatno ne hoću da mi se to proveri? Da si znao vjerovatno, ono, ne znao ni mi, tako da... Sljedeće pitanje. Koliko dugo je baka sa njom u vezi? A, koliko? Ti se razumeš, tuđa veza. Pa, znaš kako? Ja mislim da su oni nešto i pre nego što su objavili. Pre nego što su objavili da su u vezi. Pa, koliko raš? A, godinu, dva mjeseca. Ne. Pa šta ne, brate? A što najgore, ja mislim da u pravu. Mislim, više je sad od godinu i dva mjeseca, ali... Ali čekaj, bre. Šta je bilo, bre? Pa kako bi, i kako sad, evo, kako mi ćemo i da proverimo da je to tačno ili nije? Šta smo, zovemo Anju? Ne, značemo Baku, što bi Anju zvali, ti si prenezen. Znači, Bako distrekt na ovog mentola, odmah. Osakati ga. Znači, znaš šta je problem? Da si ti meni cipo, drugarski, šmekanski, lepo, ja bi bio dobar prema tebi, ovako... Ja sam tebi najlepše sipao. Ajde, idemo dalje, sipaj s tebi. Ovo je sve lagno. Ej, pošto da ne sipam ovu kopicu za džabe, sve će ti ovo. Meni već odmah tamo. Nemaš ništa odnutra, bukvalno nema ništa. Koliko Nuće ima pesama sa preko 10 miliona? Ajde ovako. Pregleda. Evo vaše gleda, znači... Havana je 100% ima preko. Uđenova ima preko, ima ona... evo, ono, Bebo, stiže Bebo 3, onda kojemu je Vroom ima preko, i sada Bibi, ne znam, nije preko, aj 4, kažem. Pazi, ja bi po ovome rekao da si omašio, jer si rekao Havana ima preko 10 miliona, ima 9,6. Dobro, ali koliko realno ima? A koliko ima, možda sam, ja sam rekao 4, nije bilo koje su pesme, a ja sam rekao 4, možda... Je neka još... Svemu, ovo su godi. Ajde, nek bud. Nek mu bude, pošto će Havana da preći. Ajde, preteći će. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Kad su se venčali Medeni i Medena? Ko je to? Kako Marko Flink? MF, brate. Bog YouTube-a i bog TikTok-a samoprozvan. Kad su se venčali? Da. Ajde ovako, znam da je nešto mnogo deca, je 2015. Pa moraš datu. Datum, izvolite. Nisi li godinu pogodio tako da svijedno, ali... 5. jul 2015. E, jebam te pogodi dan. A šte? Pa što ste pomeniti dole, bre? Ne. Kako ste meni? Dobro, postaje lepo. Moramo novu kesu otvoriti. Wow! Oh my god! Nemoj čave, brad. Nemoj to da... Što sad food fetišari? Ja sam spremio nešto, možda... Brate, prvrniče se meni ovako. Ne, odgovaram na pitanje, ljudi. Ja neću odgovaram. Kad mi odgovoriš? I dole mi prosipe, ili on je gore, sve mi na bubrege ide. Ajde, samo se smiri, deškići. Ajde, čujem. Sljedeće pitanje. Ovo Mocu bi možda i trebao da znaš s obzirom šta si radio tamo i koliko dugo si bio. Kada je počela izgradnja Ramonde? Rano. To je počela? Rano. Sad računam. 2015. Tu
si negde 16. Ali a tebi je 15. na 16. Ajde, ajde, pogodaj. Tato, tačno, tato. Kuk, prvi radnik došao tamo. Stavio lašu. Ajde, ajde, sljedeće pitanje nema šanse, ja mislim da nema šanse moći dobro. Ali nikad se ne. Koja je veličina točkova kvarcu na kolima? Šta ćemo sad? Ne znam. A šta ćemo sad? Ajde, pokušaj, pokušaj. Ne dimenzije 305, bla bla bla. Ne, samo. Nego koliko onih cola. Ma ne znam, čao, imaš da ne znam i da lupim. Dobro. E, pošto malo najavimo klipi na TikToku, sad ćemo reći ovako. Znači, ljudi, ovo morate pogledati, novi klip na Glory Days kanalu. Zašto po meni ovamo, brate? Što da ne? Amoco, kako je to? Je li ledeno, amocik? Ajde, ajde, jes. E, sad je ledeno. Prija. E, sad je leto. E, sad je već leto. Kad imaš da zahvatiš. Varljivo leto. Ne sad ovo. Ne sad ovo je satisfying. Šta se mi greješ, jel? Ne sad ovo, ne, ne. Ne sad kako će krenu da ga topi. Samo ovo. Topi ga. Evo, topi led. Na kameni... Sve... Ajde. Kao da bušiš nešto. Gasim u toplu, nema varanja. E, ovako, da li si znao, Moco, da je tvoj telefon vodolom? Ne. Ajmo, znači, Moce meni manje, ja ću njemu više, eto tako radi kod nas računice. Ja, manje on više. Da, čujemo. Sa kim je Teodora Čeherović bila u vezi u reality show? S Anđelom, Anđelom. Ja mislim da jest, Dobro, polako. Ima vremena za tebe. Ajde. Šta će biti u horoskopu dete Lune Đugani? Lav sigurno znam. Malo pre sam računao. Što si računao, jeli? Sjetio sam se. A video si, a? Malo pre računao. E, sad si opušten cijela. Hoćeš ti ja zajedno doći? Jel ostaješ još? Jo, ajde. Približava mi se vreme, brate, nemam više vremena za tebe, jebem te. Moco. Moco, ovo je finalno, ako ovo izdržiš, pobedio si, da znaš. Moco, finalno pitanje koje bi možda i trebao da znaš, ali vratu nećeš znati jer ja nisam znao odgovor, dok nisam našao. Ajde. Koliko Noli ima klipova na svom kanalu? Ne, 70 u kruglu. Da vidite ljudi. E, svaka čast, Mocitiću. Svaka čast. Mogu se pridružim, a? Ajde, da čujem. Ljudi, hvala vam što ste gledali. Ne znam šta da kažem. Lajkujte ga, subscribeujte se, zapratite na Instagramu. Zapratite sve. Pesme za petog, trudimo se za YouTube, sve to lepo. Ljudi, znate ko vas voli najviše, ali ovo će Čale sam da odradi, jer mi ginemo. Ja ne mogu više. Voli vas, Glory Days. Gang, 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 gang.